Situacija u vezi sa blokiranim ruskim aktivima od 300 milijardi dolara pokazuje da svet treba da odustane od dolara, rekao je sekretar Saveta bezbednosti Rusije Sergej Šojgu. Komentarišući zamrzavanje ruskih aktiva, on je rekao da se Zapad ponaša kao običan lopov i kradu, ne zazirući ni od koga. Situacija u vezi s blokadom ruskih aktiva pokazuje da svet treba da odustane od dolara, rekao je Šojgu na sastanku visokih predstavnika BRICS za pitanja bezbednosti koji se održava u Sankt Peterburgu. BRICS ima veliku budućnost, poručuje ruski zvaničnik. Podsjetimo, summit BRICS u Kazanju održat će se od 22. do 24. oktobra. Šojgu je rekao da bi zapadne zemlje, da su osetile apsolutnu nekažnjivost, oduzele sve blokirane ruske aktive, ali da shvataju da će odgovor biti bolan.